Osnovno, bila sam u toliko hotela da ne ljubav. Možeš da veruješ. Spolja izgleda da, a uđeš unutra izgleda da tamo drugače, tako da... Ali ovo je stvarno nebo i zemlje. Nije. Tako je i onda ovo, mislim, ne znam, bez veze će dele. Ovdje negdje se ulazi ovako, ulazi se normalno u neki, ne znam, ja... Da, ali nama treba hotel zadruga, onda piše, na to ti kažem. Jedino samo da zumiraš hotel zadruga. Ne zumiraš kad ulazi, nego hotel zadruga samo... No, samo da, pa da. To mogu. Ali baš da se ulazi tamo gdje ono stakleno, pa kao uđeš ovdje, ne znam. Onda samo snimi to. Samo, to ti ne trebaju oni. Samo hotel zadruga, snimak taj.